Mnogi su sigurno u prethodnih par godina čitali i slušali priče o srpskoj zimnici koja osvaja svet i pitali se na koji način se u lancu hotela u Meksiku služe srpski džem i kompot, a kanadska kulinarska zvezda koristi ajvar iz naše zemlje. E pa mi imamo odgovor, a on glasi, zahvaljujući snažnom entuzijazmu, radu i volji Raščanina Marka Pantovića i njegove kompanije Planinsko blago. Zato kada je našu novinarsku ekipu put nedavno odveo podno Kopaonika, nismo mogli da zaobiđemo njegov pogon, a tamo nas je dočekala gospođa Anica, tehnolog pod čijim budnim okom se proizvodi ova, sad možemo sa pravom reći, nadaleko poznata rapsodija ukusa. Marko je osetio da u ovom području ovde ne postoji niko ko radi toplu preradu voća i povrća. I znači od Kraljeva negde do dole, Sjenice, Tutina, Pazara, znači nigde nema tople prerade voća i povrća, a na suprotnoj strani Kopaonika postoje takve prerade. On je pre toga zasadio neki zasad unja koji ima nekih 2-3 hektara i onda je to što je počelo već da se radi na poljoprivrednom njihovom dobru, onda su oni hteli da to finiširaju i da naprave, znači, proizvode koji će biti ponuđeni u gotovom stanju. I onda iz tog razloga je Marko pokrenuo ovu proizvodnju gde se prvo radili sokovi, slatko i džemovi, a kasnije se to razvijalo tako da sad imamo nekde oko 50 proizvoda različitih. Iako sada mogu da se pohvale zaista zavidnim brojem proizvoda, naša sagovornica ističe da su na početku šansu davali nekim delikatesima koje tržište ipak nije prepoznalo u meri u kojoj se očekivalo, te se i njihova ponuda menjala. Mi smo krenuli sa slatkim. Slatko se radilo šumska jagoda, borovnica. I to je generalno bilo interesantno, ali ne u toj meri da vi možete da zasnujete proizvodnju baš na tome i da samo taj proizvod bude jedini proizvod sa kojim radite. Jer u ovom našem kraju još uvek je to, se proizvodi se u kućnim varijantama i nije toliko interesantno tržištu. Tako da smo mi onda ponudili neke sokove i neke ukuse kojih nema na tržištu. Sok dunju, sok malinu, sok borovnicu. Mislim, kad kažem sok borovnicu, ljudi misle da je to sok borovnica i maje i to sve. Međutim, sok borovnica koju mi radimo nije apsolutno u tom smislu, u tom kvalitetu. Mi radimo od šumske borovnice koje se bere na obroncima Kopaonika i golije. A onda se posle krenulo da se razvijaju džemovi i to džemovi kojih isto tako nema na tržištu, šipurak, drenjina, znači malina, kupinu džem radimo, radili smo džem smokvu po zahtevu kupca. Nešto što je baš onako specifično i nije baš toliko dostupno. I onda se na kraju završava sa kiselim programom i sa slanim programom, ajvar, pinđur, ljutenica, neke specifične krastavčiće. Tako da počela je ta, da kažem, malo veća proizvodnja i ozbiljniji rad. Ali shodno tome da mi poslujemo nekih 5 godina, znači firma je osnovana 2015. Za tih 5 godina mi smo imali konstantan razvoj proizvodnje i prodaje. A da bi se došlo do takve poslovno uzlazne putanje, bitno je izdvojiti se od brojne konkurencije. Kako? Samo na jedan način, kvalitetom. Ono što smo mi od samog starta odlučili da radimo je da proizvodi budu premium kvaliteta i da ponudimo nešto što je novo i što nema na tržištu, znači neki novi ukusi. Ali, pored toga, smo mi uspeli da spojimo tehnologiju i tradiciju. Znači, naši proizvodi odišu ukusom tradicije i po kvalitetu su, ajde, ne bih da preterujem, ali možda čak i u nekim trenucima bolji, jer se oni kuvaju na nekih 55 stepeni na 0,9 bari u vakumu parivaču, gde taj proizvod na toj temperaturi, na nekih 55 stepeni, isparava kao da ga kuvate na 100 stepeni. I onda šta se dešava? Dešava se to da vi dobijate proizvod koji je u mnogo boljem kvalitetu, jer svi hranjivi sastojci ostaju na njemu, jer temperatura ne uspeva da razgradi to nešto što vi radite.
A druga stvar, ostaje aroma, boja, znači ništa ne gubite, jer je to zatvoren sistem i vi nemate, znači, gubitke kao kad je to kuvanje na atmosferi, mislim, na visokim temperaturama, gde vi kada kuvate to, to isparava i sve to što je dragoceno u toj sirovini se izgubi. Još jedan od preduslova uspešne proizvodnje je kvalitetna sirovina. I zato se kada je u pitanju odabir voća i povrća, ništa ne prepušta slučaju. Trudimo se mi kao firma i Marko kao vlasnik firme da podržavamo lokalne proizvođače i sve što možemo da nabavimo ovde, mi se trudimo da nabavimo ovde. Verujemo poljoprivrednim gazdinstvima sa kojima sarađujemo. Našli smo apsolutno zajednički jezik u tome da oni nas osluškuju i pitaju nas šta vam treba, šta možemo da radimo za vas ili tako nešto. Tako da imamo odličnu saradnju. I ono što je interesantno da smo mi pokrenuli baš dosta ljudi koji se nisu bavili tim stvarima da počnu tim stvarima da se bave i da koristimo njihovu sirovinu. A još nešto je interesantno da mi imamo dobru saradnju i sa lokalnim hladnjačama i sa svim tim. Znači, sve što možemo, radi se u nekom, eto da kažemo, dobrom dogovoru i dobroj poslovnoj saradnji. Upravo tu dobitnu kombinaciju koja je iznedrila vrhunske proizvode prepoznali su i drugi, jednako važne, karike lanca. I tada je otvoreno novo poslovno poglavlje za kompaniju Planinsko blago iz Raške. Ono što je bilo interesantno je da Marko je svoje proizvode ponudio MK Resort Grand hotelu gore na Koponiku i oni su bili oduševljeni zato što je neko ko je iz ovog kraja došao i ponudio svoje proizvode njihovom hotelu. I kada su oni to probali, oni su se oduševili i odmah prihvatili da naše proizvode serviraju na njihovom švedskom stolu. Znači, i odatle je počela celokupna priča i ljudi su konzumirali naše proizvode, pitali njih, znači, ko radi ove proizvode i tako došli do kontakta sa Markom i ponudili Marku izvoz za lanac hotela u Meksiku. A naravno, posle toga su se javili i drugi ljudi koji su isto gore probali. Znači, išlo je za Australiju, za Marco Polo, pa se onda radilo za Kanadu. Smo radili ajvar sa maslinovim uljem i sa balsamico sirćetom. Tako da smo radili još izvoz za Englesku, za Švajcarsku. Mi smo mala firma i možemo mnogo brže da prihvatimo zahteve i da se brže prilagodimo tim svim zahtevima koje kupac traži od nas. Znači, mi bukvalno uspevamo da odradimo za njih i pod njihovom etiketom i da prilagodimo teglu i da prilagodimo, znači, pakovanje. Znači, sve što on traži, ono na šta nismo nailazili, to da su nam tražili da promenimo kvalitet. Znači, kvalitet je uvek ostao isti, znači pakovanja se menjaju, etikete se menjaju, ali ono što je u proizvodu, to je i dan danas od prvog dana pa do sada, znači uvek isto. Znači, tu od toga ne odustajemo i nadamo se da nećemo nikad ni odustati. Eto. Sigurni smo da neće, jer su proizvodi ove kompanije postali blago i ponos ne samo opštine Raška, već i naše zemlje, ali i sveta. A što je dobro, ne treba menjati, zar ne? Međutim, da ne bismo govorili samo o inostranom tržištu, moramo da napomenemo da su ovi proizvodi dostupni i kod nas, pod robnom markom Ukusi moga kraja. Zato trk do najbliže prodavnice i odaberite proizvod po svom ukusu. Za šta god se odlučili, sigurni smo da nećete pogrešiti.